Pozdrav za tebe, Saša, i ljude koji rade sa tobom, naravno i za Miroljuba. Već sam pitao pitanje vezano za Elvisa Dusparu. Eto, nadam se da je gospodin Miroljub u međuvremenu video šta ovaj dijabolik govori, pa me zanima njegovo mišljenje. Pa ja ne znam da li je Elvis Duspara dijabolik, jer nisam gledao njegove emisije, tako da ne mogu da komentarišem nešto što nisam gledao. Ne mogu da komentarišem stvarno i ne mogu da ga kvalifikujem ovako kao što ga ti kvalifikuješ.